Da platim samo, konobar. Hoćete da platite? Hoću, hoću. Keš ili gotovina? Pa, nije to cash, isto, izvinite, to je isto. Isto. Htio sam da kažem keš ili kartica. Keš, keš. Evo idem samo da donesem ovu futrolu. Nemojte mi donositi... Moram da vam stavim u futrolu. Nemojte da mi donosite ono dok vi donesete to, dok sačekam kusur, molim vas, nemojte da mi to... Nemojte, molim vas, što se derete? Ma teraj se bre, teraj se bre, nemoj da mi donosiš futrolu, daj odmah da ti platim. A sad ćeš ti da se teraš, sad ćeš da vidiš. E, dođite. Sve. Zašto se vi ponašate tako? Mislite, ako ste poznata ličnost, da možete tako se ponašate, kako se ponašate? Ponižavam. A kako se ja to ponašam? Pa, ako treba da se plati, šta on... Šta, zašto futrolu, sam... Futrolu, neće futrolu da sačeka. A šta sam poznata ličnost, pa se iživljavam, ja se ne iživljavam. Ja sam samo tražila... Kome si ti poznata? Ja te vidim prvi put u životu, bre. Idem po futrolu. Ja.